Voda je zato što pomalo podsjeća na vašar zbog raznovrsnosti sadržaja i puno hrane i pića, a pogotovo zbog najavljenog vola na ražnju, ovogodišnji sajam privrede ima puno posetilaca. I gotovo na svakom koraku oni mogu da probaju nešto i da vide puno toga, a centralnom halom dominira miris sremske pršute i ostalih specijaliteta sa štanda koji se nalazi naspram ulaza. Sve je to verovatno bilo razlog zbog koga su svi koje je ekipa Vesti pitala da li im se sajam sviđa odgovorili potvrdno. Kako se ne sviđa? Pa kako da vam kažem, mi to unazad imam puno godine toga nije bilo. Nisi mogao da vidiš ovakvu tehniku, ovakvi unikati, ovakvi proizvodi i ovakav narod na jednom mjestu da se skupi i da to pogleda i da, kako da kažem, da to pozdravi i da odobri. Dobro, a kažite mi šta vam se najviše sviđa na ovom? Mi smo sad trenutno ušli sad. Sve je lepo, sve je lepo. Sve je lepo. A jel osjećate da nešto miriša? Ima pa mnogo kako, lep miris. Sve će miris. Sve je lepo. Prelepo. Miriše meso. Ja. Da, suhomesnati proizvodi, lepo alkoholno piće. Koji može da pije, neka pije. Koji ne može, neka samo... Može neka samo jede. Neka samo jede. Ja sam sam ušao, sad ću tek da pogledam. Ne mogu da vam kažem ništa posebno. A vjerovatno da sviđa. Na prvi pogled deluje? Na prvi, da. Odlično. Sad ćemo da obiđemo krug, pa ćemo da napravimo rezime. Sajam je dobar, ima da se pojede, ima se popije i prošli godine je bio dobar i sad je isto sajam lep, dobar je sajam. Ima puno ljudi, vi sedite, vidim ovdje. Ne, sad sam svemo, pa ima malo cirkulaciju, pa me noge malo bole. Juče mislim da je po otvaranju bilo, a po sapone silom bilo sam opet manje, sad je kao više. Vas me zanima što će sutra bude izvlačenje. I von na ražnju. To da dođe. Priđa me se super i odlično i sve je lepo. Samo gledam. Samo gledam, jel da? A vam se sviđa inače sada? Lepo, lepo je, lepo. Lepo. Šta vam se najviše sviđa? Ovo ili miriše i... I miriše i ukus i slanina mi se sviđa i sve. Sve. A slanina posebno malo ovako. Dobro, jeste sve pogledali na sada? Pa skoro sve. Sad sam skoro. Lepo je. Dolazim svake godine. Super, odlično. Da li je i koliko poslova sklopljeno, koliko izloženih proizvoda i kojih najviše kupljeno, bit će poznato kada se sajam završi i podvuče crta. Ono što već sada može da se kaže je da je sajam bio izuzetno privlačan za veliki broj ljudi, vjerojatno zato što je ta matrica sada mainstream u Srbiji.